Ćao žene, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Danas za vas imam favorite prethodnog perioda. Dakle, ne mogu da kažem mjeseca, već perioda, recimo, avgust, septembar i oktobar. Nisam htjela da vam snimam avgustovske favorite i septembarske, zato što prosto bilo je leto, non stop sam bila napolju, nisam koristila uopšte toliko proizvoda, koristila sam neke bazične stvari kao što je kupka, kao što je stik, kao što ne znam, je pasta, vamo, tamo, drž, ne daj. Zaista se nisam puno šminkala u avgustu, osim kad odem na neko fotkanje ili kada sedem da snimam video. Sve ostalo je bila, tako da kažemo, neka nega. Isprobavala sam neke nove kupke, neke nove mazalice i sve tome slično. Mislim da je leto zaista jedan period gdje se mi žene maksimalno odmaramo od kozmetike, šminke i ostalih stvari. Kažem, opet prvenstveno zbog tog razloga što smo stalno na nekim kupalištima i tako dalje. Kako sad kreće sezona izbacivanja noviteta, vidjet ćete već do kraja godine, brendovi rapidno rade na tome da izbacuju svašta nešto pred praznike, pred novu godinu, kako biste mogle se počastiti raznim stvarima, kako biste mogle svom dragom ili svojoj dragoj da pazarite nešto za, jel te, neke novogodišnje, božićne praznike, tako ćete vidjeti svašta nešto novo. Sada ću da pričam o delu proizvoda koje sam koristila veoma, veoma, veoma puno u proteklom periodu i recimo da će ovo biti, kao što sam rekla, i favoriti oktobra, tako da se sa prvim sljedećim favoritima, ja mislim, vidimo na kraju novembra. I htjela bih da počnem da praktikujem tu neku stvar, da ako ih zaista nemam puno ili ako su neki favoriti koje zaista često jako viđete kod mene ili ih veoma često koristim, onda ih neću snimati, pa bolje mi je da nakupim neku određenu količinu proizvoda na 2 mjeseca pa da vam snimim 2-mjesečne favorite. Dakle, u zavisnosti od toga koliko proizvoda budem imala, kako se oni budu prosto ponašali, ako me neki baci u nesvest za 10 dana, o tome pričamo, ako ne, daću sebi, a i vama prostora od nekih 2 mjeseca. I onda ću tako da snimam. Uglavnom, nema šanse da vas uskratim za favorite, znam da ih obožavate, obožavam ih i ja. To su videi koje najviše volim da gledam kod svojih koleginica, volim da gledam i kod stranih youtubera, njih doduše dosta manje iz prostog razloga što većinu stvari ne možemo naći ovde, pa onda samo patim kao patika. Tako da, eto, otprilike to nešto da razjasnimo i mislim da možemo da počnemo. Da krenem ja od šminke, zato što znam da vas to negde najviše zanima. Prvi moj favorit, Make Up For Ever Jessie Joy paleta, ovako izgleda. Dobila sam je negde, rekla bih ja, čini mi se, u avgustu. Čuveni trio, dakle imamo rumenilo, imamo bronzer, imamo highlighter. Highlighter, već sam vam spominjala, ni malo nije zanemarljiv. Naravno da bih ja uvek želala da on bude jači, intenzivniji, međutim veoma, veoma lep. Rumenilo mi se dosta sviđa, samo je dosta onako drečavo i ima tog nekog blagog sedefa u sebi, može lepo da se dozira, apsolutno, bez da napravite fleku ili nešto tome slično, da baš lepu svežinu kakvu treba zapravo da da rumenilo. Ono zbog čega je ova paleta favorit, a verujem da će biti i godišnji, je zbog bronzera. Dugo nisam našla neku savršeniju nijansu za bronzer i za grejanje lica, kada su ovakvi proizvodi u pitanju. Dakle, ne razgovaramo o konturama gdje proizvodi budu dosta, dosta hladniji kako ne bismo bile narandžaste i kako bi prirodno uradile senku gdje nam inače baca svetlost. Dakle, razgovaramo o bronzeru. Divna tekstura koja se ne trusi. Našla sam uz nju fantastičnu četkicu sa kojom radim. Možete pogledati sve te četkice u mom videu gdje se pakujem i organizujem za put u Italiju. Tako da, definitivno, zbog ove stvarčice obožavam. Od septembra se pojavila ova paleta u Sephori, pa možete pogledati. Ako sam ja razumela, princip ovoga je da sami možete ređati ove potove unutra, tako da ne znam da li ga možete samog kupiti, to još nisam proverila. Ako idete do Sephore, odnosno ako vas put navede ušće, bacite oko, verujte mi, nećete se pokajati. Može da bude neprimetan za dan, može da bude veoma, veoma primetan za noć. Najčešće ga koristim u svrhe fotografisanja jer se izrazito lepo fotografiše, izrazito se lepo snima, tako da sam bila oduševljena njime. Ok, sljedeću stvarčicu ste relativno skoro vidjeli, Select Cover Up je u pitanju, NC30, jeste, NC30, vidjela ga kod Niki, moj omiljeni look definitivno za ovu godinu, obeležio je taj neki cut crease, da li do pola oka, da li ceo, dugo sam taj deo radila, odnosno čistila kapak, Paint Pot Soft Ochre nijanse bila, koju sam ja koristila za to neko čišćenje kapka, koju obožavam i kao bazu i kao korektor i punu pokrivnu moć ima, za svašta nešto po licu, svake neke nepravilnosti. Međutim, odlučila sam se da u Italiji ipak isprobam ovo. Mililitraža je 10 ml. Veoma mazan, vlažan,
mekana, lepa tekstura koja samo klizi po oku, divna, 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 divna varijanta, jako mi se dopada, veoma se sporo troši, suši se jako lepo, ne previše brzo da fiksira, pa da ukoliko pogrešite ne možete da ispravite liniju, veoma, veoma, veoma sam zadovoljna. Sljedeća stvarčica koju imam, dugo sam htjela da je kupim, i kupila sam je, reč je o NYX-ovom belom eyelineru, White se zove, 2,2 ml ima i izgleda ovako, ovo je klasika, znači kogod juri beli eyeliner, uvek nam neko preporučuje da kupimo ovaj, izgleda ovako, kreč belo, znači u pravom smislu te reči, belo, belo, da belje ne može biti, ovako izgleda. Uradit ću vam uskoro neki make-up tutorial sa njim, pa ćete vidjeti. Imam zamerku jednu. Zamjerka je ta što puca, dakle posle nekog određenog vremena ispuca na oku, fantazija za fotografije, da razbije make-up look, za donji kapak, za gornji kapak, za ispod obrve, u ovim varijantama, u onim varijantama, divanje, beo u pravom smislu te reči, znači puna pigmentacija kako povučete, nema ono kao da je mlečan pa sad se tu nešto ispod vidi koža, nešto nije kako treba. Ne, zaista, zaista, kao kreć je beo, samo kada bi pokušali nekako da unaprede tehnologiju da, jel te, on ne puca. Primijetila sam da je to problem kod dosta žena, odnosno da se dosta žena koja se bave YouTube-om time požalila na istu stvar kao ja i mislila sam da je to negde individualno, da je to možda od komada do komada, međutim nije zaista verovatnoća da nam svima popuca. Ne može biti do komada, voljela bih to da unaprede, kupila sam ga u NYX-u, platila sam ga nekih 800 dinara. Sljedeća stvarčica koja je definitivno obožavana, pored, dobro, totalno su dve različite namene, znate da obožavam onaj The Body Shop T3 matirajući losion, on zapravo nije ni primer, već je matirajući losion. Ovo je MAC-ova strobing krema, ima 30 ml, mililitraža joj je kao puder, kupila sam je u Italiji u MAC radnji, platila sam je 10 eura, ovo je bio fazon Beauty to Go, kao što imate ono u Sephora, te neke mini varijante, imate i veliku, s obzirom da nikada pre nisam probala, ja sam htjela da probam manju varijantu, zato što sve nešto što sija na licu, nama koji imamo masnu te zonu ili ljudima koji imaju izrazito masnu kožu, ume naravno da ne odgovara i da da onaj efekat da vam sva masnoća, odnosno sebum, još više izbije i da napravite haos, da ne možete da se matirate. Imajući u vidu da ja imam samo masnu te zonu, koja zimi postane dosta stublja, verovatno zbog promjene vremena, vazduha, vremenskih uslova i tako dalje, odlučila sam se da je probam i nisam se pokajala ni jedan jedini moment. Ne znam koliko je kod nas ušću, ovako izgleda. Divna je, žene, divna je, tako lijepo leže pudar na nju. Ovako izgleda kada se utrlja, ali kada se potpuno utrlja, da taj neki rozikasti kameleon sedef, naravno na potpuno upije, u prvi mah je dosta vodena i dosta vam se čini da se lepi, međutim kako nju lepo umasirate u lice, bukvalno kao primer, ja je nanosim na cijelo lice, ona da ovako neki moment koji je dosta suptilan, da koži svežinu, da neki blistavi izgled, ne sijan kao tepsija, jako ima masnu te zonu, tako da mislim da je ovaj proizvod možda savršen za žene sa problemom suve kože, možda bi vama se još više dopao, ne bih ga preporučila nekome koji ima potpuno, potpuno masnu kožu, baš masnu, jer mislim da ćete da dobijete kontraefekat, da nećete dobiti tu svežinu, već da ćete zaista izgledati previše masno. Ja kažem, predivanje, veoma se brzo suši, veoma ga koža brzo upija, hidrira, jedan jako lijep, prijetan miris, kažem opet, kod nas ne znam koliko je, pogotovo ne full size, ako neko zna, slobodan je da napiše dole. Sljedeća stvarčica izgleda ovako, i ovo je ogroman primer za oči od Sephora, 01 Shimmer Nude. Kada sam ga otvorila, znala sam da će biti nešto što mi se jako dopada. Prvo sam mislila da ima onaj dugačak aplikator, znate ono što se istisne, međutim on ima aplikator kao korektor. Zašto je favorit? Zato što u proteklih mjesec dana, kada god sam ga nanela, uhvatila sam u foru da ga nanosim kao senku. Zapravo mi najmanje služi kao primer. Kao primer je odličan, to da vam kažem. Setujem ga uvek, osim kad nanosim glitere, ali sam uhvatila foru da samo na dnevnoj bazi i na noćnoj nanosim njega. Ne postoji žena koju imalo, odnosno iole zanima šminka i kozmetika, da me nije pitala koja je senka u pitanju. Verujte mi na reč. On izgleda ovako. Imate šljokice, zaista je šimer. I ukoliko to ne volite, ukoliko imate masne kapke, ovo nije proizvod za vas. Čini mi se da mu je cena između 1500 dinara i 1700 u Sephora. Njega nanesete, vuče na tu neku bronzu i ima šljokice unutra. Bukvalno ga nanesem na ceo kapak. Dakle, izvučem aplikator, onako glupovo ga nanesem.
četkicom utapkam i sada ga imam, sijam potpuno cijela, a opet ne ono u fazonu da me neko vidi u 9 ujutro da kaže šta ti je to na očima. Savršen je, jako se brzo suši, divno senke ležu preko njega. Ja kažem, opet kad ga god setujem i dalje izbijaju te šljokice ispod, ovo vredi svaki dinar, verujte mi na reč. Ok, sljedeća svačica izgleda ovako, duo lepak, providan je u pitanju, ima 5 grama, da, ima 5 grama. Znate da sam dugo mesecima koristila onaj duo black, odnosno ne black nego dark, i počeo je u poslednje vrijeme da me nervira, verovatno se već sasušio. Nervira me moment kad ne zalepim sebi precizno trepavice, pa kad onako krenem da zalepim, a otkači mi se kraj pa me ubode gore. To skinuti posle crno, ovo je lepak koji se suše za 30 sekundi i to je jedina moja zamerka. Mislim da konačno lepkovi treba da se suše za sekundi ili dva, a 30 sekundi mlatim sa onom kolepezom, trepavicom, duvam u nju, prosto ono kad treba nekoj mladoj da zalepim kad me vidi da duvam u trepavicu i tako, prosto nije okej, nije baš najsjajnije rešenje. Ali je divan, ne preslikava se nigde. Gde zalepite, on tu ostane. Možete da pogrešite, možete trepavicu zalepite ispod obrve, odlepite, ništa se ne vidi. Kao da ništa niste stavili. Možda dobra solucija za početnike. U Aleksandru sam ga kupila, duo lepak inače prodaje Aleksandar. Nekih 800 dinara je bio. Ok, sljedeća svačica koju ćete uskoro, koliko već, čini mi se možda naredne nedelje ili one tamo gledati u potrošenim proizvodima, je Trendy Tap puder u nijansi 30, 2 u 1 je mat, potpuna prekrivna moć, teže se nanosi, uopšte nije težak na licu, obožavam ga od momenta od kad sam ga dobila, ima pumpicu, proizvod jako lepo izlazi, ja ću već sad morati da ga ovako otvorim i da krenem da gulim ovo sa strane, staklena je bočica, dakle nije plastična, 30 ml ima, možete ga naći u DM-u po ceni isto od nekih tipa od 500 do 800 dinara, vredi svaki dinar. Nedavno je neko ostavio komentar na moj Anin video vezan za profesionalnu negu kose kod kuće, kao fazonu znam da imaš čisto lice, lep ten, ali molim te koji je to puder, žene ovaj. U 99% slučajeva koristim ovaj ili onaj Lums of True Skin, ali više njega, divan, nosila sam ga za Zagreb, Lums sam nosila u Italiju, ne verujem baš da će se dopasti ženama sa suvom kožom, opet kažem, jako se, prilično se teško nanosi, najbolji efekt je kad ga onako nanesete svuda četkom pa utapkate beauty blenderom, obožavam ga, kažem, obožavam ga, njega sam intenzivno koristila celo leto, kad sam išla negde kad mi je trebao za slikanje i snimanje, u suprotnom znate da se nisam šminkala. Sljedeća stačica, gdje su mišljenja bila jako podeljena, boga mi kod mene, Lip Paint, mat u pitanju, L'Oreal, u nijansi 212, ta neka vrlo čudna boja, potpuno gumirana, plastična, ne znam kako bih opisala ovo, ovako izgleda aplikator, ovako on izgleda, dosta jedna čudna tekstura i njega sam također nosila u videu sa Anom i dosta vas mi je pisalo poruke šta je to na usnama. Naučila sam foru koju nanosim, predivan miris, imate 8 ml, kupila sam ga u DM-u, čisto je bio nekih 800 dinara, sad ono, znate prošle godine kako mi je sve bilo 500, sad mi je sve 800, tako se nešto sećam, imam ga boga mi već jedno mjesec i po dva, tako mi se prilike nešto čini. Nikada se ne sasuši u taj mat koji ja očekujem, ali pri tome, ali sve vrijeme, apsolutno hidrira usne, apsolutno me ne zatežu, nanosim ga na dnevnoj bazi kao labelo. Koliko god je čudna boja, može veoma lepo da se prilagodi. Uzmem trunčicu, samo natapkam na usne i ispičim. Divno izgleda. Bila sam, volim ga, ne volim ga, imam još jedan karmin u kome ću da vam pričam. Isto sljedeće nedelje koju obožavam i mrzim u isto vrijeme. A pričat ćemo i zašto. Uglavnom, svidio mi se, jako mi se dopao. Opet kažem, ostaje na cigaretama, ostaje na šoljicama, ostaje na svemu. Ali onaj moment kad upije, bukvalno je kao labelo, više se ne lepi, više ne ostaje nigde, vucaram ga tako po 3-4 sata ga ne popravim, što se više skida, to mi se više dopada, tu me negde opet mrtva trka, ali jako sam ga mnogo nosila i koristila, bukvalno na dnevnom nivou i zato se nalazi u ovom videu. Sljedeća svačica koju imam za usne izgleda ovako, a već je polu potrošena, mislim da ovdje se otprilike vidi, Avon Care je u pitanju, Coco Butter, balzam za usne, ima vitamin E i ima 10 ml, osim toga što divno miriše, zaista divno hidrira usne i čuva ih. Mogu da vam kažem da sam dosta smanjila upotrebu labela, da mogu slobodno da kažem
da zaista više nisam zavisnik, prođe, verovala ili ne, sada po jedno 15-20 dana, da uopšte ne nanesem labelo, ali ovo živi zaista u mojoj torbi i ne vadim iz torbe, nostala sam ga na put i vamo i tamo, čisto negde onaj psihološki moment da se nađe u torbi, u slučaju da mi zatreba, pa sam onda imala onaj problem, ako se sećate, izbila mi groznica, pa kad je ona pala, onda je ostalo na krasta, pa je tu non stop nešto krvarilo, curkalo, peklo me, bolalo, širilo se na usne, konstantno sam ga mazala, lep, jako lep, preporučujem ako ga imate ili ako planirate da ga uzmete u što tanjem sloju, zato što hoće da napravi onako da on se skupi prosto uglu usana, odnosno na sredini usana i onda onako... Sljedeća stvarčica za negu, sad prelazimo na negu, kozmetiku i tako dalje, sljedeća stvarčica je za ovako, Marion Serum 2-1, sa ekstratom čistog bisera i sa zmijskim otrovom. Neko mi je skoro rekao da li je moguće da veruješ da unutra za 600 dinara, 700-800 koliko košta, ima zmijski otrov, 2% ima, toliko kažu da ima, tako da verujem da zaista nije ceo zmijski otrov. Marion Serume možete naći razne varijante, ne samo ovaj u DM-u. Ima lepo pipeticu, uzmete, zašto mi je služio, videli ste da sam ga nosila na put, služio mi je za negu, služio mi je kao primer, služio mi je kao stvar koju mešam sa puderima, pogotovo ovim koji se teže nanose, ne koji su teže na licu, da li će da masnokošcima zamasti dodatno kožu, nisam sigurna, ja od njega ništa brže nisam prosijavala, a opet mislim da je spas za žene sa suvim tipom kože. Ok, sad idemo ovako na... razne neke stvarčice, dosta stvari koje sam letos koristila sam prosto potrošila, pa ste ih videli u potrošenim proizvodima, zato se ne nalaze ovde. Jedna stvarčica koja mislim da svi furaju celo leto i zimu, ne znam da nam je potrebnija leti ili zim, je svakako kokosovo ulje. Kokosovo ulje možete naći u bilo kojoj prodavnici zdrave hrane, Bio Špajzu, Bio Šopu, od raznih proizvođača, čini mi se da ga na kraju možete naći i u DM-u, i u Maxi-u, Ideji i tako dalje. Konkretno ovo je Sephora i ima 100 grama, ovako izgleda, verovala ili ne, mešam ga nekada sa ovoliko meni ostalo. Fantazija miris, a znate da je multifunkcionalni proizvod, da sam veoma često pričala o njemu. Nekoga stavlja na kosu, neko izbeljuje zube sa njim, nekoga koristi za vrat, nekoga koristi za ruke, neko pakuje noge s njim. Ja ga često mešam i sa ferijem za pranje beauty blendera, verovali li neko kokosovo ulje, onda sve izbaci, izađe, Sofija ima video o tome pa možete pogledati kako pere svoje beauty blendere i koristi kokosovo ulje. Tu metodu sam pokupila od nje, te ga koristim za varijante kad ispucaju usne, za sve obožavala sam ovo definitivno i leti mi je bio divan u tankom sloju. Kada izgorim ili kada nešto krene da me zateži ili da me pecka, onako ko melem na ranu, posle samo izbija ona toplota, osjeća se ovaj divan miris kokosa, zaista sam ga obožavala. Sljedeća stvarčica, ovo mi je treća boca, koju ću sad opet, recimo, kroz nekih 20-ak dana, do mjesec dana opet krenuti da koristim, čisto da malo preplanem, pošto znate da nisam varijanta Solarium, nisam za to. Sundance je u pitanju, transparentni sprej za samopotamljivanje, 150 ml ima, možete ga naći u DM-u, na prosto prskalicu je. Poenta kod ovoga je da morate ravnomerno da nanesete i da sačekate dobrih 45 minuta nakon da šetate u gaćama po kući. Dok se osuši, boju ćete vidjeti tek nakon 6 do 8 sati i nemojte da vas prevari kao što je prvi put mene. Kad sam prsnula, vidjela nema ništa, ja nastavila da prskam, ujutru se probudila, bože sačuvaj. Ne vuče na narandžasto i zato mi se negde najviše dopao. Nisam ga prskala po licu, bio bazin jesam zato što je potpuno prirodan i njega obožavam, ali ga nema ovde zato što ga prosto nisam toliko koristila kao ovaj. Bio bazin ima onaj rasprašivač pa je malo teže naneti, ovaj ima u prskalicu kao dezodorans pa je bilo mnogo, mnogo lakše naneti, tako da ovaj proizvod planiram da koristim i sad u neku narednu vreme. Sljedeća stvarčica izgleda ovako. Gotovo je potpuno potrošena, Avon Naturals Body Care je u pitanju, Shimmering Warm Space Vanilla za telo, ima 150 ml i obožavam je, ovo je takav jedan dupes za onaj, ako se sećate, Warm Vanilla Bath & Body Works, da. Divan, znam da ovo Avon ima 100 godina, međutim ja nisam probala. Prosto nisam i poslednji put kad smo naročivali proizvode za beauty box, ja kažem hoću da ga probam. Ima dve nijanse, odnosno proizvod ovako izgleda, imate dakle tu kremastu i tu rozu nijansu. Kada pomešate, vi ne shvatate miris ovoga. Blagi šimer, ima, zaista ima.
te neke šljokice, ali ništa prenaglašeno i ništa degutantno i ništa previše, jako lepo hidrira, dosta onako vodenast, slabo ostavlja bijeli film, sad jedino ako ga naruka tu ne znam kojim količinama, ali evo, otprilike tako, sad nema šanse vi tu da vidite te šljokice koje su gotovo neprimetne, onako prožimaju se. Zaista sam ga obožavala. Imam još jedan, neko bobičasto voće, čini mi se, nisam ga ni otvorila. Prvo sam krenula da trošim ovaj, zaista sjajna stvar. Kada smo kod losiona za telo, odnosno tih nekih mlijeka za telo, biobaza, kokos je u pitanju i ima 400 ml. Evo koliko mi je ostao, nadam se, ne možete vi tu da vidite, Bojana, ne možete. Ovdje mi je ostao, uglavnom ja vidim kako baci svetlo. Na pumpicu proizvod, obožavam biobazu, između ostalog i zbog toga što konstantno proizvodi imaju pumpicu, koji su za pumpicu. Oni koji nema baš neke preke potrebe da budu na pumpicu, onda su nekim ovakvom ambalažama, ali ovaj definitivno ima pumpicu, lep miris kokosa koji ne davi, koji ne guši, hidrira, osvežava, možete ga naći u DM-u i u Liliju, nisam sigurna da li ga ima na shopu online što se Lilija tiče, zaista, zaista obožavanje, prijatna, puna tekstura, pun miris, nemasti, baš mi je prijao, ni od ovog nikakve iritacije posle brijanja nisam imala. Sljedeća stvačica koja će već recimo koliko sutra ili preko sutra da završi potrošenim proizvodima je Dontodent DM-ova pasta za zube. Ima 75 ml, znate da sam zakleti korisnik Kolinos pasta za zube. Međutim, i da, veoma ih slabo menjam i veoma slabo eksperimentišem sa nekim za mene kultnim stvarima i ono, moje porodice kultnim stvarima. Međutim, prema ovome možete vidjeti da mi se jako, jako dopala. Potpuno crna pasta je u pitanju. Dakle, ovako izgleda unutra, apsolutno je potpuno crna, puna je, onako ne sliva se, nije onako vodena, masivna je, to mi se dopada i dopada mi se momenat što je veoma lepa, blaga, jako blaga, ali jako svežova dah, jako lepo radi svoj posao, sviđa mi se kako peni. Neka devojka me nedavno pitala da li ću pričati o njoj, rekao pričat ću u potrošenim proizvodima, pa se setim da treba da snimim i favorite, tako da, eto, draga ženo, samo da ti kažem, jako mi se dopada, mislim, to se apsolutno i vidi, da. Sljedeća stvarčica koju sam obožavala letos, Sundance Fluid sa kokosom, pričala sam o njemu više puta, ovo je fluid posle sunčanja, 200 ml ima taj fenomenalni miris kokosa koji nekome ume da smeta, a nekome da bude dobar. Ne znam kako to da vam objasnim. Neko kada se s ovim namažem, odnosno kada sam se s ovim mazala letos, budem u fazonu, šta si to stavila na sebe, neko bude u fazonu, wow, koji je to miris. Ja sam onako, džene. Jeste to miris kokosa, ali malo drugačije mirišem nego recimo biobazin. Losion za telo, odnosno mlijeko za telo sa mirisom kokosa. Ovo spašava do pekotina, ljudi moji. Mislim, prvenstveno moramo da se pazimo da ih nemamo, odnosno da radimo sve da do njih ne dođemo, međutim desi se. I neka devojka mi je napisala kao u fazonu kako se ti čuvaš od sunca, videla sam te na bazenu bez suncobrana, a to je verovatno bio dan, sećam se tačno i koji, kada je vetar nenormalno tuvao, košava je bila i kada je nosila sve suncobrane, te naravno i naš bio zatvoren kako me ne bi koknuo. Divna stvar koja zaista radi svoj posao, odnosno posao koji je obećala, hladi, hidrira, uplašava opekotine, crvenila, tu bol koju osjećate za tezanje kože i sve ostalo. Znam da je sad apsolutno kasno za njega da uopšte pričam, ali eto imajte ga prosto na umu za neku sljedeću sezonu i neko sljedeće korišćenje da vam negde ostane u glavi. Divan, zaista divan, svega par stotina dinara u DM-u košta. Obožavala sam ga, nisam puno nada ulagala u njega, bila sam u fazonu fluid za posle sunčanja i još jedna stvarčica bi mi bila ovdje koju sam potrošila, After Sun, čini mi se da se zove, plava, providna, hladi, kupka posle sunčanja, kombinacija te kupke i ovoga me je spasila, znači nema ljudi, izgorite, zategne vas, namažete, okupate se kući, namažete se, do ujutru pušta sve, kao Nomad kad smo bili mali pa nas konstantno mazali kiselim mlekom. Sljedeća stvarčica, naravno, biobaza, pekmez, Golden Sun je u pitanju, zlatni pekmez za brzo tamnjenje sa šljokicama. I čini se da je on imao 250 ml imao. Ovo je ono što je meni ostalo od cijele sezone, uzimajući u obzir da sam imala i njihovo suvo ulje, ako se sećate, za kojim su svi poludeli. I mogu reći da mi se možda trunčicu više svidalo ulje, samo zato što je praktičnije. Na prskalicu je, naprskate se, rastavljate se, operete ruke ili obrišete peškir i pičite. Ovo ipak morate da zagrabite pa da razvučete po sebi, tekstura je gušća, samim tim teže ga razmazujete. Međutim, ja sam u našu foru, dođem na bazen.
ostavim ga 3 minuta na suncu, ono opuste, tamo toliko koliko mi treba, namažem se cela i pičim. Jako lepo svijete, imate utisak konstantno da ste bronzani, a polila sam se sa ovim pokupaćem i fleka se skinula. Ne znam za druge devojke i ne znam da li su imale negativne iskustva sa tim, da li se ovo skida ili ne. Meni se sa donjih dela kupaćeg skinulo, a zaboravila sam ga malo duže od 3 minuta na suncu, uzela da namažem, odvrnula i prostula po sebi. Tako da, eto, sad je u čvrstom obliku, odnosno u čvrstoj nekoj formi, miriše na gomilu biljaka, znači biljna apoteka izađe odavde i to mi jedna devojka poslala. Kao u zonu, zaista ti verujem kako šta miriše, tako da, eto, ovo je definitivno bilo otkrovenje za sve nas ove godine, kao generalno i cela biobaza koju sam by the way posjetila u Zagrebu i hvala ljudi na gostoprimstvu, bilo je fantastično, ali o tome ću da vam pričam. Ok, sljedeća stvarčica izgleda ovako, i ovo ide u potrošene proizvode, imam za još jedan kupaljac, čini mi se, Vogue kozmetika je u pitanju, Lady Coffee, peeling za lice i telo sa pomorandžom, divna ambalaža, moja se već stvarno. To je prosto normalno, gore imate klika laku metodu, sam leven po mojim normama, toliko sitno, toliko lepo, veoma intenzivan, veoma grub, koristila sam ga ozbiljno mnogo, jednom nedeljno ili jednom u dve nedelje leti sam radila peeling sa njim, da ne bi skidala boju za koju sam se trudila da dobijem itd. itd. Sjajna stvar, ostavit ću vam ispod, svašta nešto što nađem, ako nađem ostavit ću vam ispod ili neke videe gde možete naručiti. Jako mi se dopalo kao i mnoštvo stvari od ovu kozmetike, ali ovo mi se nekako izdvojilo kao moj definitivni favorit što se njih tiče. Prvi sam pojela, bukvalno doslovce pojela, imate ga u potrošenim proizvodima. Onaj kao, bukvalno desert za tijelo, pola šlag, pola gel, pola nestvaran je bio. Mislim da je to najbrže moje trošenje neke mazalice za tijelo bila, majke mi moje. Ovo je sljedeći, zaista sam ga mnogo, mnogo volela. Poslednji favorit, verovali vi ili ne, izgleda ovako i upravo sam ga i malo prekoristila, pokažem, a šta se desilo, imam tendenciju kad snimam video da mi kapne karmin, odlomi mi se trunčica olovke ili već kako, ja na to potpuno zaboravim dok snimim video, ustanem, zgazim u to i kulturno razvučem po cijeloj kući i zgradi, te koristim sljedeću stvar. Denknit maramice koje možete naći u DM-u za pod, s tim što ja ovo ne koristim samo za pod, već koristim za sve površine koje imam u sobi, osim za ovo staklo i za mene, jer mi se čini da bi ga mastilo, bar se meni tako čini, te nisam pokušavala da dodatno ne bi napravila neku zavrzlamu. Znači koristim ga intenzivno za sto, sad koji imam ovdje dok snimam, za ogledalo, odnosno za sto za šminkanje, Alexi za mene, pod i tako dalje. Toliko čisti i odlepljuje spoda, brzo efikasno, toliko divno miriše, toliko se brzo suši, nemam onaj moment klizanja. Zaista me oduševilo, zaista, meni treba jedna maramica da obrišem bukvalno celu jednu prostoriju. Dakle, eto, bukvalno tako koristim, izvučem jednu, obrišem celu kad izađem, zatvorim vrata da se 10 minuta osuši, možda i manje, i pičem po tome, a dugo isparava onaj miris nara, baš onako svež, ne guši vas, ne davi vas, ono kao neko voće, pa sad kao davi vas. Divno miriše. I žene moje drage, to bi bilo to za ovaj video. Za te neke moje favorite, odnosno za favorite u tom nekom prethodnom periodu, prosto zaista ih nema previše, jer nisam previše stvari ni koristila. Ovako sve novo što dobijemo, testiramo, radimo haul, unboxing, utiske o novim proizvodima, šminkamo se, stavljamo i ostalo. Ali ovo su neke stvari koje sam ozbiljno dugo, dugo koristila. Ako samo zanemarimo stvar koja se momentalno vidi kako radi, već se me dobro spičila. Da, hitno mi javite koliko košta ušću. Ako ne, odoh ja za Italiju. Samo smišljam razloge da odem u Italiju od kad sam se vratila. Uglavnom, ukoliko vam se ovaj video svidao, vi ga onda lajkujte. Od ponedeljka vas čeka nešto veoma, veoma, veoma zanimljivo. A radim na jednoj kampanji i mnogo sam zahvalna što sam imala mogućnost da radim na njoj. I vidjet ćete o čemu se radi. Neću da trčim pred rudu. Spremila sam video top proizvodi za kosu raznih nekih namena. Za uvijanje, za ulje, blablabla. To ćete vidjeti. I uskoro vam spremam DM unboxing, odnosno novitete iz DM-a. Tako da eto, imamo svašta nešto da radimo, pa će i nova godina, pa ćemo i da kuvamo, i da kitimo jelku, i da pravimo dekoracije i sve. Ajde, odoh sad, ljubim vas puno, ćao!